Mnogi mi se javljaju porukama, kukaju, pitaju šta da rade, imaju problema, ljubavnih uglavnom. Naravno imaju i finansijskih problema i socijalnih, ali uglavnom su ljubavni problemi. Najviše odnosi momak, devojka, muž, žena, a najviše pate žene u lošim brakovima. Tu je problematika što su one ili oni koji pate zbog nečega, oni su involvirani u neki odnos sa drugim ljudima. I bez drugih ljudi nema ni patnje. Sva patnja ovog sveta proističe iz odnosa sa drugim ljudima. Onaj ko živi sam, neki pustinjak u planini ili na pustom ostrvu, on nema socijalnih problema, on nema ljubavnih problema. On jeste možda malo usamljen, ali ako navikne na to, on je pobednik. On je neuništiv onda. Jedini problem možda da mu budu hrana, piće, zdravlje. Znači da obezbedi osnovne životne potrebe. Ali u društvu, u savremenom društvu, svi izvori problema potiču od drugih ljudi. I što se više involviramo u te odnose, što više komuniciramo, to je veća mogućnost da ćemo da imamo neke probleme. Možemo da imamo probleme u porodici, ne mislim samo muž, žena, nego odnos roditelji, deca, deca, roditelji, braća, sestre, rođaci, svađaju se oko imovine, svađaju se oko raznih stvari, ali najčešće oko imovine. Ako živite sami, manje ćete se nervirati. Naravno, zašto bi sad ljudi živjeli sami kad mogu da nađu nekog adekvatnog ko će im ulepšati život. Ali ako nađu nekog sa kim će im biti gore nego da su sami, onda bolje da su sami. Ovaj video je posvećen tezi da ste onda jaki, da ste onoliko jaki koliko možete da budete sami. Kad naučite da budete sami, i ne samo da naučite kako da budete sami, nego da vam to ne smeta, nego čak i da uživate u tome da ste sami. Nekad. Naravno, u civilizaciji vi uvek možete, ako ste sposobni, vi možete da izađete, možete da stvorite krug prijatelja bez ikakvih problema. Ali najviše mislim ovde na emotivne veze. Onaj ko može da bude sam, ko može da izdrži i bez seksa, ko može da izdrži i bez emocija, da mu nisu uzvraćene emocije od nekog drugog, ko može da izdrži bez toga, taj je već u startu ima prednost u odnosu na druge. Svi ovi drugi koji kukaju, pazite, vi kukate, neko od vas, kuka, žali se da mu je život nesretan zato što ga neko drugi ne voli. Zato što žena plače zato što je muž vara. Zato što muž hoće da bude s nekim drugim. Pa nemojte, molim vas, da zavisite od nekog drugog. Zavisite od samih sebe. Znači, budite svoji. Kao prvo, izgradite sebe kao ličnost, da sebe poštujete, da volite sebe, da želite sebi sve najbolje i da polazite od toga da ste vi centar sveta, ko što i jeste tako. Ne treba biti usiljeno egocentričan, ali to je osnovni princip. Ako niste egocentrični, vi ćete propasti. Priroda je napravila da su sva bića na svetu egocentrična. Znači, rast i razvoj koji oni sprovode usmeren je na njihovu sopstvenu dobrobit. Pa sad, ako se rast i razvoj nekog drugog poklapa sa dobrobiti vas samih, onda možete da uđete u zajednicu.
ako će vam biti bolje s tim nekim. Ali ako će vam biti gore, ljudi se obično vežu u mladosti, takvih slučaja je bilo mnogo, upoznaju se još u srednjoj školi, to su srednjoškolske ljubavi, ne znaju se oni još dovoljno dobro, a u međuvremenu tokom godina se izmene. Postanu druge ličnosti. Znate, oni su mnogo bliski i slični u nekim tinejdžerskim godinama, ali kasnije se isprofilišu u različite tipove ličnosti. Odu svako na svoju stranu i za nekih 15-20 godina oni su sasvim druge ličnosti. Nisu to te više iste ličnosti koje su se upoznali. To su sad neke druge ličnosti. A prisiljene su iz nekih raznih razloga da ostanu zajedno. Pogotovo žena u našem društvu, ona je ugroženija od muškaraca, jer loše ekonomski stoji, rodila je decu, vezanija je za decu nego muškarci uglavnom, odnosno više je vezana, ona je ograničena. Ona ima ograničenu logistiku da može da bude slobodna i samostalna. I onda zbog toga trpi muža. Trpi muža koji je postao nezadovoljan samim sobom, pa ide u izlete preljube, a to direktno ženu ponižava i smeta joj. I onda ona pati. A muž onda, i onda mu gunđa recimo, a muž onda nije zadovoljan što mu žena gunđa, pa još više nezadovoljan, pa još više se švalera i to je tako vrzino kolo. Samo treba ljudi da budu pametni, pa da na vreme osete i vide gde razvoj ličnosti vašeg partnera vodi. Da li je kompatibilan sa vama, ide paralelno u razvoju ili se odvaja negde. Ako se odvaja, nema tu sreće. Zato naučite da budete samostalni. Naučite da živite, da možete da živite sami. Vi ne morate živjeti, lepše je živjeti udvoje ili u porodici ako je sve u redu. Ali evo, budite iskreni. Koliko vi porodica znate u okruženju vašem da je sve super, da se niko ne svađa, da je vlada harmonija, blagostanje, da su svi sretni? Ja mislim, ne znam, ili ima 10%. Da li vi u vašem okruženju, porodice vaših rođaka, vaših komšija, vaših prijatelja, koliko vi znate, da li su oni sretni, da li uvek svaki dan prođe bez svađe? Da li su njihova lica ozarena? Kad god ih vidite, da se drže za ruke, da prosto lebde nad trotoarom koliko su sretni. A nije baš tako. Svi su opterećeni, nervozni, dobro zbog cele ove životne situacije, okruženi smo i nemaštinom, bolestima, ratovima i tako dalje. To se utiče na čoveka. Ali ako su kompatibilni u porodici i partneri, onda će lakše da idu kroz život. Ali bojim se da nekih 75-80% parova nije kompatibilno. Raziđu se tokom braka. Raziđu se u smislu svako ode na svoju stranu mentalno, a prisiljeni su da žive zajedno. I to je onda veoma loš brak, to je onda za nekog trpljenje, a možda i za oboje. I za celu porodicu je neko trpljenje. Zamislite vi taj užas da 20-30 godina, 40 godina morate da trpite nešto. Da vam igra stomak svaki put kad vidite tog ukućanina koji vas maltretira. Jer uvek, pazite, u svakom kolektivu, u svakoj grupi uvek se nađe neko ko će da maltretira celu grupu. Tako vam je u porodici. Da li vi znate šta je duševni mir? Kad legnete sami, ustanete kad hoćete, jedete kad hoćete, jedete šta hoćete, gledate na televizoru šta hoćete, slušate muziku, radite šta hoćete, izađete napolje u šetnju u 4 ujutru ako želite. I niko nema da vam nešto spočitava. Niko nema da vam kaže, jao, probudio si me, jao, što sad puštaš vodu, što sad jedeš, što pališ svetlo, što ovo, što ono. Znači,
Ako živite s nekim, to su odricanja. To su odricanja. A ta odricanja su možda i vredna zarad toga ako taj neko vama čini život lepšim i kvalitetnijim. Ali bojim se da u većini slučajeva nije tako. Zato naučite da možete živeti sami. Vi ne morate živeti sami. Ali ako dođete u situaciju bezizlaznu, onda vam je bolje da probate da živite sami. Neko se plaši toga, neko ko je navikao da uvek bude s nekim, pa ima neku zaleđinu. Ali pazite, ta računica vam je ova. Taj neko s kim živite, on vam daje možda 10 ili 20% dobrobiti, ali vam zato uzima od vaše slobode i stvara vam negativnu energiju nekih 40 ili 50%. Tako kad se oduzme od tih 50%, od tih loših 50%, kad se oduzme ovih dobrih 20%, ostanete u minusu 30%. Znači 30% su loše stvari. Kad se sve to prebije i iskompenzira. 30% su loše stvari. I što bi vi to trpeli? Zašto vi ne bi imali život koji je 100% pozitivan? Da zavisite samo od sebe. Ali naravno, tu je oportunizam. Oportunizam. Vi računate, odnosno, da kažem, neke žene računaju, a što bi se ja sad trudila u životu, muž svakako ide, zarađuje, pa dobro, ajde sad ja ću da pritrpim malo što on ide da se švalera, ali on donosi pare kući, izdržavam, pa ja ne moram onda eto da radim, ja ću malo tu po kući nešto i šta ja znam. To je oportunizam, ali zato onda morate da trpite razne stvari. I kad to dođe do nivoa da ne možete više da trpite, što kaže, kad dođe cara do duvara, onda počnete da živite sami. Angažujete vaše neke skrivene resurse, kapacitete, počnete nešto da radite kreativno i vidite da možete sami. I onda ojačate. Jer vi ako ne stojite na sopstvenim nogama, ako se uvek vas neko pridržava, nikad nećete ojačati. Poenta je da ojačate, da iskoristite svoje kapacitete i da možete uvek u svako doba da budete sami i da se nosite sa svakim problemom, da skoro kroz svaki problem izađete kao pobednik. A to je samo ako ste fokusirani na problem, ako znate tačno šta treba da radite, ako ne trošite energiju na neke marginalne stvari, nego trošite samo na rešavanje onih bitnih problema koji će vam, kad ih otklonite, doneti dobrobit. Eto, samo se o tome radi. Nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Lajkujte, delite drugima, prijavite se na moj kanal, a ako imate nekih privatnih problema, pogotovo emotivnih, ljubavnih, problema u braku, javite se na moj Instagram nalog koji se zove Dubinska psihologija ili na moj e-mail, pišem to tamo dole negde, javite se da zakažete privatne konsultacije. Imam dovoljno i iskustva i znanja i volje i kapaciteta da mogu da vam dam savet kako da otklonite skoro svaki problem. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro u novom videu. Prijatno!